kako će mu bude sad zajebano da izađe. To je najveći problem, izaći iz vode tada. Ne, okej, može kupa, super je. Ali problem je... Ne, ma ja. To je problem izaći, sad. Idu pičko! Kako je grunulo, vrati! Ja gledam slike, ovo ti ide! Beži jebote! O jebote! Koliko je to talas, Neko što jebote! bi jebote! Šti, koliko je to jebote? Da jebote! A baš najviše talas. Ali žešći bilo.